Sine, jel spavaš? Spavam. Ako, sine, spavaj, rekla majka da te ne budi. Završio sam vremensku mašinu. Daj da vidim. Nemoj samo da stisneš od dugme u sredini. Bam. Kakav kreten. Ko si ti? Ja sam putnik iz budućnosti, izgleda. 1980. A iz koje godine si? 2023. Jel imate svemirske brodove? Ma jok, druže, samo je epidemije i električni trotineti. Doduše, imamo ove mobilne telefone koje imaju 1000 puta jači procesor nego što ima NASA u ovo vreme. Sigurno rešavate kvantne jednačenje sa tim. Ma jok, bre, šaljemo gole slike ženama i ona nama. Dobar dan, izvolite, šta biste poručili? Imate li vi šećer možda? Pa kako je to pitanje, svaki kafić ima šećer. Pa pita zato što je moja baka umrla od toga. Šta je bre, ovo ugasi se. Gle, ne radi. E, gdje si Gangula? Zorane, reci mi da ti ni možda nije nestalo struje. A jest, ispao mi neki osigurač, kako znaš? Pa, izgubio se Wi-Fi signal. Gledam treću sezonu serije, pa ako možeš ubrzaj malo to. Ajde, Zoćo, još malo! Tvoj zamrzivač, Gangula! Zoćo, imam jednu dobru i jednu lošu vest. Ajde, prvo dobro. Dobra je da smo stigli na 7. sprat. Znam, a loša je da smo promašli zgradu. Ma jok bre, dobra je zgrada, nego mi mesa malo prejavio da su im spala jedna kola sa dizalice. Ček, šta? Ne znam šta su radili, ali su oštetili još 4 vozila. Ali bitno smo mi živi i zdravi.